Viši sud u Beogradu odredio je pritvor do 30 dana profesoru glume Miroslavu Aleksiću, osumnjičenom za 15 krivičnih dela, 8 silovanja i 7 dela polnog uznemiravanja. Među žrtvama su i maloletne osobe. Na saslušanju Aleksić je negirao krivicu, a tužilaštvo nastavlja istragu. Dobro večer, vi gledate Upitnik. Nakon što je juče objavljena potresna ispovest glumice Milene Radulović, danas je u javnosti izašla i glumica Iva Ilinčić sa optužbama za seksualno zlostavljanje od strane učitelja glume Mike Aleksića, kroz čiju su prestižnu školu prošle mnoge zvezde naše glumišta. Povodom slučaja koji je zgrozio srpsku javnost, tužilaštvo je potvrdilo da je 6 devojaka polaznica škole podnelo krivične prijave za silovanje i nedozvoljene polne radnje. Da li je ispovest Milene Radulović otvorila Pandorinu kutiju o užasnom seksualnom zlostavljanju u društvu, često od strane bliskih osoba, koji su izazovi pred tužilaštvom, sudom i policijom u procesu utvrđivanja istine o krivičnom delu na koje se sumnja? Ima li pravde za žrtve? O tome govorimo večeras. Moji gosti su Igor Jurić, osnivač fondacije Tijana Jurić. Dobroveče. Dobroveče. Ivana Josifović, sudija Višeg suda i predsjednica Upravnog odbora Udruženja sudija i tužilaca Srbije. Dobroveče i vama. Dobroveče. I Tanja Gnjatović, psiholog u Autonomnom ženskom centru. Dobroveče. Hvala vam svima što ste došli da razgovaramo o ovoj teškoj temi. Kratko podsjećanje o slučaju koji je potresao Srbiju u prilogu Mirjane Purić-Karasović. Režiser, scenarista, glumac i osnivač Beogradske škole glume Stvar srca Miroslav Mika Aleksić osumnjičen je za 15 krivičnih dela, 8 silovanja i 7 dela polno uznemiravanje. Među žrtvama su bile i maloletne osobe. Viši sud u Beogradu odredio mu je pritvor do 30 dana. Hapšenje je usledilo nakon pisanja medija i objavljivanja ispovesti glumice Milene Radulović. Ona je i u policiji optužila i navela šta se dešavalo među zidovima škole i da je napastovana nekoliko puta. Mika je vodio računa da se to dogodi u toku časa, ali u sobi pored one u kojoj su bili ostali učenici ili u periodu kada se zbog prijemnog na FDU intenzivira rad. Nije ostavljao prostor da neko posumnja da se tu dešava nešto toliko užasno. Da slučaj prijavi posle 8 godina, Milena Radulović je odlučila kada je čula da su slične iskustva imale i druge polaznice škole. Apelujem da govorimo o silovanju maloletnih lica, monstruozno izmanipulisanih od strane narcisoidnog psihopate, koje je Aleksić pripremao za čin od malena. Sa svojim optužbama za seksualno zlostavljanje u javnosti je izašla i glumica Beogradskog dramskog pozorišta Iva Ilinčić i druge potresne ispovesti danas pune novinske stranice. Ceo dan imamo osećanje tuge, ogromne i stida velikog faktički u ime svih nas, u ime celog društva koje ne uspeva da zaštiti decu. Imam divljenje na odlučnosti i hrabrosti žrtava Milene Radulović, koju poznajem, koju cenim, koju se divim u mnogo čemu. Burne su reakcije javnosti, a poruke podrške glumicama preko društvenih mreža stižu kako iz sveta glume od kolega i koleginica Fakulteta dramskih umetnosti, tako i od političara, nevladinih organizacija, građana. Kroz Aleksićevu školu prošle 3000 dece uzrasta od 6 do 19 godina. Osim o ispovestima glumica u javnosti se govori o neobičnim metodama rada koje je primenjivao, ali i strahu koji su mnoge danas poznate ličnosti osjećale pohađajući časove. More baš snumivanje. Gluper do jedna, nisi imao kad. Seća se kad sam došla u grupu, to je bilo negde na početku i tu je bila jedna devojka, mislim da se zvala Kristina, ali nisam baš najsigurnija, i ona je došla nešto kasnije, nešto došla malo posle meni. Meni je to bilo super, zato što je konačno tu neko novi, koga će sad Mika malo više da maltretira nego mene. Tužilaštvo je od Višeg suda zatražilo da se osumnjičenom Miroslavu Aleksiću odredi pritvor zbog težine krivičnih dela, kao i sumnje da su ona izvršena od strane osobe koja je uživala poverenje celokupne srpske javnosti. Da, moram da kažem da sam u goste zvala i desetak poznatih glumica koje su javno podržale Milenu Radulović, ali nijedna, nažalost, nije večeras sa nama, ili nisu želele, ili su, kako su same rekle, potresene ovim događajem. Ali
Brojne reakcije je ovaj događaj izazvao. Jedna od njih je da je ovo istorijski događaj i za srpsko društvo i za, verovatno, kako se procenjuje, veći broj devojaka. Šta je ono što je vas, vi se bavite slučajevima, fondacija pedofilije i borbe protiv seksualnog nasilja, šta je ono što je vas najviše uznemirilo u ovoj priči? Pa, uznemirile su me mnoge stvari. Ovo, kako ste i vi sami rekli, jeste vrlo važan slučaj za našu zemlju iz više razloga. Mene je prvo, naravno, uznemirilo to što je neko ko je, jel tako, jedna javna ličnost, jedna priznata osoba, priznati cenjena osoba u našem društvu, ako se zaista, ajde da uzmemo tu pretpostavku nevinosti, ako se zaista to i dokaže, to je jedno ogroman gubitak poverenja, jeli, u ljude kojima mi dajemo svoju decu u njihove ruke, gde im verujemo da će on raditi i oni, da će raditi neku dobru stvar sa njima, a u stvari se na kraju ispostavi nešto sasvim suprotno. Sa druge strane, za nas je iz fondacije vrlo važan slučaj iz prostog razloga što smo u kontaktu sa nekoliko žrtava seksualnog zlostavljanja, gde se još uvek zaista te žrtve plaše da istupe u javnost ovako kako je istupila Milena, i mislim da u mnogome zavisi kako će se na kraju, jeli, i one ophoditi prema celom društvu, da li će želiti da o tome govore. Mnogo toga zavisi kako će se ovaj slučaj završiti, koliko će trajati i koliko će biti efikasno sudstvo, i na kraju, ponavljam, kako će se završiti, da bi one takođe mogle, možda, ukoliko se ohrabre, da takođe govore o tome javno, i na kraju krajeva da ljude koji su njih zlostavljali možda stave tamo gde im jeste mesto, a to je neka kaznena ustanova. Vi ste sudili, koliko znam, u slučajevima silovanja. Hajde da vidim, da li je ovo prvi put ovakav jedan slučaj u vašoj karijeri ili u našoj sudskoj praksi? Nije sigurno u sudskoj praksi prvi slučaj ove silovanje. Ja bih, je li on specifičan po nečemu? Ja bih ovde da se... Jeste, svakako je specifičan, minimum zbog ovog interesovanja javnosti, koje može da bude izuzetno dobro u smislu podizanja svesti i značaja o tome da se blagovremeno ili čak i naknadno, ali moj apel je, blagovremeno prijavi sumnja na izvršenje svakog krivičnog dela, a posebno nekog od ovako gnusnih ličnih, i kao profesionalac, i kao žena, i kao majka, smatram najtežim krivičnim delima, ona koja su izvršena na štetu polnih sloboda, posebno tako jedne osetljive kategorije oštećenih lica, kao što su maloletna lica i deca. Međutim, ovde je značaj informisanja kroz medije je veliki, i ja sam sklona da verujem da su i u prethodnih nekoliko meseci, kao i rad gospodina Jurića i svih radnika u javnom servisu koji se bave time, i ljudi iz nevladinog sektora koji osnažuju i podstiču, ohrabruju žrtve da se jave i da će biti zaštićene od strane društva. To svakako treba spomenuti, oprostite što vas prekidam, i Blic koji je objavio ove potresne priče, i novinarku, koleginicu Blica koja je ovu priču uradila i razgovarala sa žrtvama. Sigurna sam, uz veliki napor i veliku delikatnost. Svakako, to je veliki značaj ovakvog vida pristupa ovakvim krivičnim delima koja su, evo kako same žrtve kažu, prema njihovim navodima, razumet ćete da ja kao sudija moram da se ogradim zbog postojanja prezumpcije nevinosti. Ja ću za svaku reč reći navodnih izjava ili navodnih događaja koje su se desile prema njihovim navodima pre više godina. Tako da je jako značajno podstaći i ohrabriti da se to ipak kaže. S druge strane, uticaj javnosti može da bude negativan u pravcu stigmatizacije, u pravcu relativizacije i laiciranja ovim teškim krivičnim delima. Svedoci smo u poslednjih nekoliko dana, ja sam sklona ili želim da verujem da iz najbolje namere se priča na sve strane o tome. Svako je ekspert u ovoj oblasti. Ja prihvatam da javno mnjenje ima određeni stav o tome, da su svi građani, svi ljudi su ljudski zgroženi ovakvim navodima i ovakvim dešavanjima, ali bih apelovala na jedan ipak
određeno ograničeno emotivan pristup, iako je naročito emotivna tema, da se ne ugrožavaju druge žrtve. Ovde se slažem i sa gospodinom Jurićem što je rekao da je jako značajno da se krivični postupak sprovede efikasno. Da bi se do toga došlo, jako je važno da se obezbede adekvatni i relevantni dokazi koji će se najbolje obezbediti blagovremenom prijavom. Na taj način će sudstvo i pravosuđe moći da da potrebnu i željenu zaštitu žrtvama koje će podstaći i druge da se ohrabre da prijave svoje. Mi ćemo i o tom pravnom delu govoriti. Šta je vas, gospođo Ignjatović, vi ste u svojoj praksi u kontaktu često sa žrtvama nasilja, pa i ove vrste nasilja. Šta je vas naročito uznemirilo? Šta je specifično u ovoj priči? Pa moram da kažem da me nije uznemirilo zato što je to zapravo bezmalo svakodnevno iskustvo u organizacijama koje se bave temom koje se bavi Autonomni ženski centar. Dakle, nasilje ima toliko mnogo i svaki dan o tome slušamo najrazličitijih vrsta nasilja da zapravo mi znamo da to postoji mnogo više nego što se prijavljuje, nego što stigne do javnosti. Ono što mislim da je važno u ovom slučaju, to je način na koji su ove dve mlade žene rešile da obelodane svoje iskustvo tako da zapravo pokažu i odgovornost i solidarnost prema maloletnim devojkama koje su im se obratile i koje će ostati anonimne i treba da ostanu anonimne. To je način na koji je ta vest došla u javnost. Pomenuli ste novinarku Blica koja je vrlo pažljivo vodila taj intervju. Dakle, tako da zapravo niti je istraživala, niti je kopala po nekakvim detaljima događaja, ličnim pitanjima, ličnom situacijom, postavljali pitanje zašto i kako. Dakle, sve što smo u medijima manje više mogli do sada da vidimo, bilo je sa strane profesije prilično korektno urađeno i jako je važno u ovom slučaju da je stručna javnost, da su javne ličnosti izrazile podršku, solidarnost, rekli da je ovo hrabar čin, rekli da, evo sad je Tihomir Arsić rekao da ga je stid zbog toga što kao društvo nismo spremni da više pričamo o postojanju seksualne zloupotrebe, naročito kad su u pitanju deca, kad su u pitanju mlade i neiskusne osobe, u krajnjoj liniji i druge ranjive osobe. Žene su ta jedna velika grupa ranjivih osoba. Vidimo da je toliko značajan bio ovaj, toliko dobar istup, toliko dobro opisani mehanizmi koji nisu ono što se dešavalo kao seksualna zloupotreba, nego ono što je bila priprema da do seksualne zloupotrebe dođe da se o njoj čuti. Dakle, to su tipični mehanizmi koji koriste svi nasilnici, da je to pokrenulo lavinu izjava mnogih devojaka, žene koje imaju 50 godina da se prisete svojih studentskih dana i ne samo u Srbiji, sad imamo reakciju u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, dakle, mnogo priče o kojima zapravo ovo što ste vi, gospodine Jurić, rekli, ta nezamisliva situacija da to radi neko koga celo društvo podržava, za koga smatramo da je uvažen, da je najbolji među u svojoj grupi i u koga nikada ne posumnjamo. Ukoliko su ti navodi, i onda, naravno, tako. I onda bi prihvatimo te metode vaspitne. Evo sad smo videli jednu vaspitnu metodu. Dakle, on je izgovorio marš na umivanje. Ali vi kažete da ste razgovarali u fondaciji sa nekom od tih devojaka. Jesam, da. Javno ste to rekli. Šta su vam one rekle? Zbog čega su došle kod vas? Pa mi smo prvo sa pre devet meseci otprilike smo razgovarali sa porodicom prvo gde su jedne od devojaka. Mogu odmah da kažem, u pitanju je Milena, upravo mi smo sa njom razgovarali, tačnije sa porodicom, i to je bio jedan kontakt kao i veliki broj slučajeva gde nam se prvo jave za savet, za podršku i ono što mi u stvari radimo. Tako je bilo i u ovom slučaju. Mi smo kao organizacija i ja ispred organizacije smo uradili zaista, dali smo određene savete i to je bilo to. To čini mi se, kako i gospođa Ignjatović kaže, to nije ništa novo za nas sa kojima, gde se svakodnevno javljaju žrtve seksualnog zlostavljanja. To je jedan uobičajeni dan. Hajde tako da kažem. Ono što je Ivana rekla jeste, naravno da je to ne
neuobičajeno što su obe javne ličnosti i počinilac zločina i sama žrtva. Ali to je za nas jedan uobičajeni dan i upravo taj značaj za nas jeste bio veći i jeste nešto gde sam mogao da vidim podudarnost sa načinom zlostavljanja. Nema tu mnogo razlike da li neko javna ili neka nepoznata da, ličnost. Pitali su vas zašto vi niste istupili onog časa kada ste, pa često se postavlja to pitanje u javnosti, zašto onog časa svako od nas je dužan da prijavi? Jel biste vi prijavili da saznate privatno kao građanka? Vidite, ja moram da se umešam i moram da odgovorim zato što sam direktno na neki način često prozivan zbog toga, ali ko nije upoznat sa ljudima i sa žrtvama seksualnog zlostavljanja može tako nešto da izgovori. Ja kao čovek koji često slušam o tome, mogu zaista, najlakše mi je da izađem javno i da kažem, evo, ja znam da je taj čovjek zlostavljač ili ja znam da je to žrtva seksualna. Kao što ste izjavljivali da političar pedofil, da, za koga vi znate, ali ne možete da otkrijete. Pa čekajte, da li je dužnost svakog od nas tako užasne stvari, ukoliko su tačne, jeste, da obavesti nadležne organe, porodicu ili nekoga, neko udruženje, organizaciju za koju smatra da je to najbolje? Jeste, ja sam bio kontaktiran upravo od tih ljudi i izneo sam to u javnost iz prostog razloga zato što sam želeo da to ne ode ispod tepiha i imao sam najbolju nameru na taj način da ohrabrim i samu žrtvu i porodicu. Da, niste hteli nadležnim organima da kažete ko je u pitanju? Naravno, objasnit ću i zašto. U razgovoru kasnije sa ljudima iz Ministarstva unutrašnjih poslova pokušao sam da vidim i da zatražim zaštitu za tu porodicu. I o tome bih voleo zaista da porazgovaramo. Kakvi su sistemi zaštite porodice žrtava seksualnog zlostavljanja? Dokle se stiglo sa tim i kako danas jedan... Je li to razlog što niste dalje? Jeste, to je najveći razlog. U redu. To je najveći razlog. To se tiče zakona, je li tako? Da, samo ćeš ovo da kažem, da su ti ljudi, ta porodica, želeli da izađu, da su želeli i verovali da će imati zaštitu države. To se nije desilo i zbog toga oni danas ne govore još o tome, što ne znači, što opet ponavljam, samo ne znači da se to neće desiti, možda i posle ovog slučaja, ukoliko budu stekli poverenje u sam sistem. Da. Mogu da se nadožam samo... Prijavili kao da, građanka. Ja mogu da kao čovek razumem Igorove razloge, ali bih ja uvek ohrabrila i podstakla u pravcu prijavljivanja nadležnim državnim organima. I upravo ne ovo što ste vi rekli, uz dužno poštovanje svih onih koji su voljni da pruže pomoć i podršku žrtvi, ali prijavljivanje novinarima, prijavljivanje nevladinim organizacijama jeste i korisno iz drugih aspekata, ali prijavljivanje nadležnom državnom organu, policiji i tužilaštvu je delotvorno u pravcu blagovremene reakcije pravosudnih organa i ostvarivanje te svake zaštite o kojoj i gospodin Jurić priča, koja je formalno pravna i koje svi težimo. Mi možemo moralno osuditi svaki čin o kom se priča. Možemo osuditi građansku ličnost nekoga i bez suđenja. Ali ono čemu pravna država i društvo koje teži pravno uređenom sistemu teži, je da se svako to protivzakonito ponašanje podvede pod određenu pravnu normu i da za nju usledi reakcija u vidu kazne, reakcije, mere zaštite, mere bezbednosti itd. Na prvom mestu da bi se zaštitile sve potencijalne žrtve. Dakle, mislim da je to najdelotvornija zaštita da se pruži organima koji se time bave podaci i šansa da se odradi posao na najkvalitetniji način. Međutim, mi smo čuli prema tvrdnjama ovih devojaka da su godine prošle dok one nisu progovorile. Pa ova krivična dela tiču se perioda od 2008. godine do prošle godine. To je 12 dugih godina u kojima, ukoliko su tvrdnje tačne, postoji mogućnost da su, a tako se i tvrdi, da su još devojaka bilo ugrožene na ovakav način. Zašto se ćuti dugi niz godina i sad bilo je i tih komentara sa negativnom konotacijom. Pa što je ćutala? Zašto nije rekla? To je možda bilo najčešće pitanje koje su ljudi postavljali, naročito u ovim komentarima u virtualnom svetu. Jel? Zašto nisu ćutali? Ako mogu da samo kažem vezano za ovo, da li bismo prijavljivali? Nema ništa strašnije nego seksualno iskustvo koje poništava sve vaše granice, psihičke i fizičke. Oduzima vam bilo kakvu kontrolu nad vlastitim telom, vlastitim životom. Mi nemamo nikakvo pravo
da onda nekoga nateramo ili da, da ga nateramo da uđe u nekakav postupak pre nego što ima dovoljno snage da u tom postupku učestvuje i da tom postupku... I da se ne slomi. Znači, evo kako. Ja bih prijavila ako bi mogla da sačuvam identitet žrtve. I tu nemam nikakvu dilemu. Ali naš sistem još uvijek ne omogućava da kada prijavimo, nešto kad su maloletne žrtve u pitanju, da one ostanu anonimne, da ne procuri informacije i da onda postupak ode u potpuno pogrešnom smeru, jer ne zaboravite, između nasilnika, zlostavljača, posebno kad je on ugledni političar, ugledna ličnost, postoji ogroman disbalans moći. On tu moć i sve veze društvene koje ima može da zloupotrebi na najjednostavniji način i da taj slučaj propadne. I šta ste onda, šta smo dobili onda sve? Dobili smo novu povredu. S druge strane, nekom koji je oduzeta kontrola mora da donosi odluke da bi vratio kontrolu nad svojim životom, da bi mogao da upravlja svojim životom. On mora da odlučuje u što ulazi, kad ulazi i tako dalje. Zašto je njima potrebno dugo vreme? Kad su deca, oni zapravo ne mogu ni da primete sve radnje, seksualne zloupotrebe. Dakle, to nije silovanje samo. Dakle. To su i vizuelni, i verbalni, i fizički dodiri na, po mestima na telu koje su neugodni. To su vrlo zbunjujuće radnje. To je ta priprema da se uradi bludna radnja, vi zapravo pripremate dugo to dete da bude zbunjeno i da ne može da prepozna. A da li biste se složili da u tom delu roditelji igraju značajnu ulogu? Ja razumem da dete ne može da prepozna nešto što je dozvoljeno ili nije dozvoljeno. Ali dete reaguje instinktivno. Ono zna, dete kažu mala deca najbolje razlikuju crno i belo, dobro i loše. Nemaju osjećaj za sivo i za nijanse i za kontekst. I kada bi prije, kada dete kaže to roditelju, udario me neko napolje. Ali ovdje nije bilo obaveštavanja porodice i roditelja. Interesantan je način rada te čuvene škole glume u kojoj su išla deca od osnovne škole i tokom srednje škole. Mnogi se pripremili za akademiju, mnogi su danas velike zvezde. Interesantan je način rada prema svedočenju devojaka. Nemoj reći roditeljima, nemoj reći najbolje drugarici, ovi naše časove su isključivo naša ali stvar. Molim, to su vam osnovni mehanizmi nasilja. Da biste uspostavili kontrolu, morate da napravite izolaciju između onoga koga ste obeležili, jel, ko će biti potencijalna žrtva, i onoga koje je toj osobi važna osoba. Znači, to je to odsecanje veze između učitelja, dece i roditelja. Dakle, ja sam devojke ti sve. Devojke spominju i bukvalnu konstrukciju poništavanje roditeljske uloge. A da li je to u redu? Naravno da nije u redu. Da li je to nešto što može da se primeti? Ja ovdje ne želim nikog da okrivim. Da, roditelji, komentarišem od širi društveni aspekt i mislim da kontekst društveni ima i tekako uticaje u ovom primjeru. Jer je neverovatno da celo društvo ne reaguje godinama. Sada ste pustili deo snimka iz 90. neke godine. Je li tako ovo sad, što kažete, neprimerene metode vaspitne i obraćanje koje se u današnje vreme svakako ne može tolerisati, marš da se umiješ i slično. Da li je neko tada reagovao? Pričamo o širem društvenom specifičnostima takve škole i metoda. I smatrali su da se deca čeliče i da se deca od samostalja... Oni su radili i lepe stvari, čitali su knjige, išli na izlete, upoznavali su se religijom i tako dalje. Ja upravo hoću o tome da pričam. Ako pričamo o seksualnim zlostavljačima, čovek koji je ubio našu pijanu je takođe seksualni zlostavljač. Znači, i on je seksualno zlostavljao dete i na kraju je posle tog nekog čina ubio. On je također seksualni zlostavljač. I ako su ovi svi navodi tačni, znači opet uzimamo tu pretpostavku nevinosti, i ovaj čovjek je seksualni zlostavljač. U čemu je razlika? Pa razlika je u tome što je čovjek koji je ubio naše dete nije dovoljno inteligentan, nije dovoljno moćan, nije dovoljno uticajan da može da manipuliše detetom. On je svoj neki nagon zadovoljio i ubio je dete. Dok su ovi neki drugi ljudi koji su inteligentniji, koji rade sa decom, koji mogu da manipulišu upravo ovim stvarima, da ne kaže svojim roditeljima, da vodi računa, da ih priprema za taj neki krajnji čin. Jel možda tako? Čak i bira one kod kojih procenjuje da neće prijaviti. Radi na vrlo perfidan način. E, tu je u stvari ta razlika i zbog toga, i to najiskrenije mislim, meni su ovakvi ljudi mnogo opasniji
nego čovek koji je ubio naše dete. Svaki gore, izvinite, i mnogo češće. I mnogo češće. To što mi ne možemo da prihvatimo, oni su svuda oko nas, oni su u svakoj školi. I oni su psihički ubili na možda i desetine ili, ne daj Bože, stotine dece. Oni biraju, oni znaju šta rade, oni znaju šta... Dakle, vaše dete je nije bilo u nekoj vezi, nije bilo ni učenica, ni tako da... Dakle, ono je nastradalo slučajno. Upravo, da. Znači, taj čovek je na nju naleteo tog trenutka, mogao je na neku drugu devojčicu. Upravo tako. Ali ovde su deca došla s poverenjem. Roditelji su ih doveli u najbolju školu. I da nije najbolja škola. Kad uđete u bilo koju školu, kad ste prvi razred, vama je učiteljica sve. Da li će vas pohvaliti ili će vas poniziti, to ćete pamtiti ceo život. Dakle, dozvolite da se ovde uključim. Da upravo i krivični zakon poznaje i prepoznaje tu vrstu devijantnog i protivpravnog ponašanja, koje je specifično i koje podlije, što kažete, nego ono neposredno fizičko nasilje. A to je krivično delo obljuba zloupotrebom položaja, gde u stavu 2 upravo kao izvršioca takvog krivičnog dela predviđa učitelja, vaspitača, staratelja, roditelja, očuha, maćeha, usvojioca, bilo koje lice kome je maloletnik poveren na čuvanje, vaspitanje, učenje, staranje. I ako takvo lice koje je u tom odnosu autoriteta, odnosno žrtva je u odnosu zavisnosti potpunog poverenja i autoriteta prema njemu, to zloupotrebi da bi izvršio obljubu ili sa njom izjednačen čin, to je teško krivično delo protiv polne slobode za koje je zaprećena kazna do 10 godina zatvora ili do 12 ako se radi o detetu. Dakle, ozbiljno je prepoznat taj podmukli, da kažem, težak vid izvršenja takvih krivičnih dela protiv polne slobode upravo zloupotrebama autoriteta. I kod takvih situacija nije potrebna primjena sile, jer taj autoritet i odnos poverenja, odnos zavisnosti slama otpor kod žrtve u startu ili unapred. Što vi kažete, pripremljeno. Ona ne može ili ne zna da se odupre nekome ko u njenim očima predstavlja autoritet dugi niz godina. Pravno gledano, sada tužilaštvo je reklo da se istraga nastavlja. Koliko je ovde teško u ovakvim slučajima obezbediti dokaze? Prošao je dugi niz godina, silovanje se pretpostavljeno specifično dokazuje. U pitanju samo izjave devojaka, 6 ih je. Da li je obezbeđenje dokaza, od čega ono zavisi? Šta sledi u narednom periodu? Sad sledi svakako sprovođenje istrage, što znači da će tužilac u narednom periodu prikupljati dokaze u pravcu proveravanja tvrdnji i navoda izjava oštećenih koje su dale. Naredba je, rekli ste, za 8 krivičnih dela silovanja i 7 krivičnih dela polno uznemiravanje ili nedozvoljene polne radnje, ne znam o kojim se konkretno radi. Ja verujem da je tužilac krenuo sa najtežom kvalifikacijom, to je silovanje, i u toku istrage će se utvrditi da li postoje dokazi kojima bi se takva kvalifikacija potkrepila. Silovanje, kao što mi koji se bavimo krivičnim pravom, za razliku od zaista prihvatam velike većine javnosti, pa čak i pravničke javnosti koje ne praktikuje krivično pravo, moramo da razgraničimo kolokvijalno poimanje silovanja kao bilo koje nevoljne seksualne radnje od krivično-pravnog pojma krivičnog dela silovanja, gde ono podrazumeva primjenu sile ili neposredne ili pretnje da će se neposredno napasti na život ili telo tog ili njemu bliskog lica. U tom slučaju govorimo o krivičnom delu silovanja. Usled proteka vremena, da li za takve radnje mogu da se prikupe dokazi ili da li uopšte i kod žrtava ovde spominje da je bilo primjene sile i pretnje neposredne na život i telo, ili će se eventualno raditi o nekom drugom krivičnom delu protiv polne slobode gde je širok spektar. Upravo sam navela jedno od onih koje ne zahteva primjenu sile, gde je sama činjenica tog odnosa poverenja vaspitača, učitelja, dovoljna da se smatra da je otpor praktično bilo nemoguće pružiti. Policija je pozvala, a i devojke motivišu,
one devojke za koje one tvrde da takođe su bile na određen način zlostavljene, da se što više njih javi. Da li eventualno prikupljanje dokaza i dalje tok procesa zavisi od broja tih devojaka? U našem krivičnom zakonodavstvu ne postoji formalna hijerarhija dokaza u smislu davanja a priori veće ili jače dokazne snage materijalnom pisanom dokazu u odnosu na neki drugi. Svaki dokaz se ceni po na osobi u skladu sa svim drugim dokazima, pa tako i izjave oštećenih lica ili izjave svedoka svakako su verodostojan dokaz ako su kvalitetni iskazi, ako su potkrepljeni drugim dokazima, ako su međusobno saglasni. U konkretnom slučaju govorimo o postojanju osnovane sumnje na koju se izjasnilo 6 oštećenih. To nije mala dokazna snaga. U ovoj fazi samo tužilac može da zna koliko je to konkretno, ali kada me pitate uopšteno da li iskaz može da bude validan dokaz, apsolutno može. I hteli ste? Da, hteo sam nešto. Čini mi se da je u ovih dana zanemarena jedna vrlo važna činjenica. Govorilo se mnogo o okrivljenom, jel tako, i o samoj žrtvi i načinu kako se to sve dešavalo, ali čini mi se da smo ispustili jednu vrlo važnu stvar, a to je odgovornost ministarstva možda prosvete, kako je uopšte mogla da radi ta škola taj dugi niz godina na jedan vrlo specifičan način i uopšte kako se danas kontrolišu neke privatne škole? Ako je ministarstvo prosvete uopšte nadležno za škole Ja zato pitam. Za škole tog tipa. Da li je to ministarstvo prosvete ili neko drugi? Osnovno ni srednje obrazovanje. Da, ali neko, čini mi se, mora da ima nadležnost i uopšte da neko prati rad tih privatnih škola. Danas, po mojoj nekoj logici, neko ko želi da zlostavlja možda decu, najlakši mu je način možda otvoriti neku privatnu školicu gde će raditi sa decom. Najveći broj zlostavljača je neko ili samih pedofila jeste neko ko je blizak sa decom. Mislim da je to jedno vrlo važno pitanje o kom mislim u nekom narednom periodu moramo da porazgovaramo, da možda ta deca imaju neki rad sa nezavisnim psiholozima, da bi možda, ukoliko roditelji ne mogu da primete, možda upravo stručna lica mogla da zaključe da tu nešto nije u redu i da deca imaju neki problem koji možda, kako ste vi sami rekli, ne prepoznaju. Znate šta, vi ste pominjali roditelje i sad ga vraćamo priču na roditelje. Roditelj može da prepozna onda ako ima informaciju, ako zna šta treba da gleda i kako. Je na mestu to što neki sad krive roditelje, kao ne. Nemaju odnos poverenja sa svojom decom? Ja kako mislim, roditelji nisu znali toliko roditelja? Ja čak mislim, vi ste bili u kontaktu s porodicima, čak mislim da su ovi roditelji snažna podrška. Apsolutno. Da sve ove dve devojke koje su javno izašle i ovim četiri devojke mlađe koje su anonimne, da su njima porodice stup podrške. Zašto u tom stupu podrške deca se u nekom času nisu mogla otvoriti i to ispričati? Iz ovih razloga, dakle, da su deca zbunjena i da ne prepoznaju radnju dok se ne desi nešto strašno. Jer devojka kaže, ponavljalo se, silovanje se ponavljalo. Kad se desi, to je toliko strašno da ne možete da mislite i ne možete da govorite. To je preplavljujuća emocija. Može biti stid, može biti strah, može biti krivica, može biti ljutnja i bes. I deca imaju različita mišljenja o tome šta će se desiti ako ja to kažem. Tako je, mi ovdje ne govorimo ni samo o deci, nego i o devojkama od 17 godina. Ali ovdje, one su svesne toga. Ali ako mogu samo da završim. Naravno. Znači, ovdje nije pitanje da li dete misli da li će me roditelj razumeti i prihvatiti. Ovdje dete može da bude uplašeno i jedna od glumica je rekla šta će da urade kad to sazna. Jedna od njih je rekla otići će i premlatit će ga, uzet će pištolj i ubit će ga. I sad čujemo to. Dakle, one se plaše i posljedice koje bi mogla da se desi kad kažu roditeljima. Dakle, nije samo pitanje da mi roditeljima ne kažemo ono zašto ne verujemo ili nemamo poverenja. Druga stvar, dakle, deca imaju jako osjećaj krivice. I oni stalno misle, a on je ovim vaspitanjem zapravo poticao to da oni misle o sebi kao lošima. Oni onda misle, meni se to desilo zato što sam ja nešto pogrešila i samo se meni desilo, drugima se to ne dešava jer su bolji. Dakle, ima puno mehanizama. Upravo imamo jedan slučaj koji nam je aktivan i gde je u toku sudski proces, gde je dečak bio žrtva seksualnog zlostavljanja i on je dve godine otprilike od svoje 14. do nepune svoje 16. godine trpeo izuzetno
teško seksualno zlostavljanje. Mislim, svako je teško, ali nekako ovo je slučaj na mene ostavio jedan izuzetno jak utisak. Njegov, i moram samo to, to je jedna rečenica koja mi je ostala onako upamćena i dan danas čini mi se da i sanjam. Kad smo prijavili slučaj, kad smo bili u policiji, kad je krenulo sve to nekim svojim tokom, mi smo sedeli i ja sam ga pitao, dobro, reci mi, molim te, koliko te je bolelo sve to na skali od 1 do 10? Njegov odgovor je bio, Igore, 30. Hoću da kažem da je to strašna patnja. I sad samo hoću da se nadovežem na ovo što ste rekli. Svima je nama, jeli, kako nisi, zašto nisi prijavio. Njegov najveći strah je bio da ga porodica ne odbaci. On je mislio da je kriv. On je mislio da je radio nešto pogrešno. Pritom je bio izmanipulisan, ucenjen, izuzetno ucenjen, a dečko je izvanredan, inteligentan i da ne pričam sve ostalo njemu. Tako da to je ta neka priča zašto nisi i uopšte ta krivica koju oni sami nose. Svi mi, Igore, razumemo, posebno evo i žene, bili smo i smo od uvek imali ove godine, prolazili smo i kroz adolescenski period i kroz 17 godina i tada su druge sumnje i druge inhibicije nas sprečavaju da kažemo. Ja to potpuno razumem. I krivični zakonik ostavlja priličan rok zastarelosti za ovako teška krivična dela. One ne moraju da se prijave sutra. Koji je to rok? Da li može da posle 20 godina ovde se i o tome razgovaralo? Razgovara se o svemu. Da se prijave krivično delo silovanja ili nedozvoljenih polnih. Moram reći stručno. Dakle, govorimo, ako se priča o krivičnom delu silovanja, tu je rok zastarelosti, relativne zastarelosti 15 godina. Znači da ako se ne prijavi u prvih 15 godina, ne preduzme ni jedna procesna radnja u tom pravcu, onda 15 godina. Ali ako se bilo koja procesna radnja preduzme, onda je taj rok apsolutne zastarelosti i 30 godina. To nije sporno da za 30 godina gotovo da je nemoguće da neko ne bude procesuiran ukoliko postoji inicijativa i prijava i volja žrtve da se o tome priča. Moj apel je samo... Pitam vas to zbog toga što devojke kažu to nije počelo 2012. To je počelo pre nas, smatraju one. Hoću da kažem da... Mi moramo govoriti o individualnoj krivici i odgovornosti. Ne možemo pričati sada o objektivnoj odgovornosti nekog za sva krivična dela koje neke devojke misle ili imaju informacije da su se desile. Svaka koja je prijavila, sigurna sam da je to ušlo u onaj vremenski period koji je obuhvaćen naredbom za sprovođenje istrage, jel tako? Onih šest devojaka koje je dalo svoj iskaz kao oštećeni. I da ono što se njima dešavalo je period, ako ste, da sam dobro zapamtila što ste rekli, od 2008. do 2020. godine. Tako je. To 2008. nije sporno što se tiče zastarelosti. Tako je. Šta je ono što je u ovom slučaju vezano možda za nas kao društvo? Jesmo li mi, s obzirom na komentare, zašto je išla ponovo u tu školu, zašto, kako je mogla dozvoliti da se to ponavlja, zašto je ćutala, pa i komentare u drugim situacijama, pa mora da ga je izazvala, mora da je zašto nije bežala, zašto nije vrištala i tako dalje. U kojoj meri smo mi svesni i senzibilizovani za ovakve zaista teške priče i traumatične iskustva? Pa rekla bih ni malo, pre svega mi kao društvo ni malo ne pričamo o seksualnosti. Mi nemamo seksualno vaspitanje ozbiljno u školama da bi deca mogla da nauče gde su im granice, šta neko sme da uradi, na koji način, ovo što ste vi govorili o poverenju, kome reći. A još manje smo skloni da razumemo žrtvu, kad je u pitanje nasilje, nama se nekako nasilje normalizovalo. Nama su se neke metode, načini na koji se ljudi obraćaju, govore o drugim ljudima, toliko normalizovali da smo postali neosetljivi na nasilje. Drugo, mi patimo od ozbiljnog nedostatka znanja o pojavi. Dakle, ne o tome da pričamo samo kad se desi nešto ovako veliko, dakle, i da sad posle nekoliko dana stane ta medijska priča i opet do sledeće velikog incidenta ne pričamo, nego o tome da zapravo pričamo kako mi normalizujemo nasilje, koji mehanizmi nasilja, kako to neko dete... A jedna ozbiljna stvar koja nam nedostaje je da kao odrasli ljudi, pre svega, imamo empatiju za nekoga ko je preživeo bilo kakvo nasilje. Da zamislimo šta bi bilo da sam ja bio na toj. Kako bi se... Mi se psihološki branimo.
Dakle, to su teške traume. Mi se psihološki branimo tako što kažemo ne, to mora, to se meni ne može desiti. Ja sve ispravno radim i meni se to neće desiti. To se desilo tamo nekome ko nije bio obazriv, koji je uradio nešto pogrešno, koji je bio na pogrešnom mestu. Dakle, to je prirodan psihološki mehanizam odbrane od nezamislivih stvari. Mada verujem da je ogroman broj roditelja pomislio na svoju decu, na aktivnosti na koje ih vodi. Barem ja govorim. Ali nemojmo stigmatizovati sada sve škole ili sve treninge. Bojim se da naravno, je to opasno. Naravno. Ne, ja razumem. Ovo je upravo cilj je suprotan. Znači, 90% sam siguran da je dobrih škola, ali upravo zbog tih 90%, tih 10% koji imaju možda ljude koji rade loše sa decom, ja mogu biti problem da se generalizuju. Ja moram da kažem da ja nisam, ne verujem da ima da 10% dobrih. Možda u školi ima jedan, samo jedan od 100 nastavnika koji to čini, ali 50% škola ima to. Javnih škola, ne pričamo o privatnim. Da li pričate sada sa pokrićem, sa dokazima? Dakle, sa nekim istraživanjem. Dakle, istraživanje je veliko koje radi. Teško je prihvatiti, da vam kažem. Teško je prihvatiti da 50% škola ima sad neke ljude koji rade sa našom decom i služe se ovako strašnim sredstvima. U školama svi znaju za te ljude. Često. I svi prelaze preko komentara. Dakle, prijavite ako imate dokaze da ih sklonimo. O tome se radi. Evo, to je pitanje. To je lako reći, naravno. Ja ne kažem. Znate kako, reći da mi znamo o sumi. Sada, kada je krenula, moram sada da se malo uključim, kada je krenula ta priča, uticajni ljudi, političari i sve ostalo, svi znaju i svi su u svojim sredinama znaju za nekog takvog, jel da? Ali je upravo seksualno zlo ostavljanje specifično po tome što je teško dokazivo, pritom u našoj sredini koja je takva kakva jeste, koja stigmatizuje žrtvu, koja, ja želim da kažem, spomenuo sam sada, pričali smo o porodici, ovo je jedna jaka porodica. Žrtva Milena je jedna izgrađena ličnost. Zamislite vi žrtvu u jednom malom mestu, zamislite žrtvu koja je na nekoj socijalnoj margini, gde je možda zlostavljač neko ko je lokalni, neki čovek koji ima novac, koji ima moć, kako će se to dete izboriti? Pritom, nema mogućnost da dopre do javnosti, da dobije podršku velikog broja ljudi. To su ogromne patnje i ti ljudi imaju veliki strah da takve prijave, tako da recite, to je vrlo lako, dokazati je nešto drugo, ali iskustva dece i sve ono što smo do sada doživjeli, ja za svojih 5 godina, vi mnogo više, siguran sam, u svom iskustvu, su iskustva koja su vrlo bolna, vrlo teška i na kraju teško dokazuju. Ali koji je način da se izborimo sa tim? Da onemogućimo, da taj broj potencijalnih izvršioca sklonimo tako što ćemo reagovati, krivično pravno, formalno pravno reagovati. Ovo je, ja se potpuno slažem, ovo je neophodna podrška što svi ostali rade i podrška medija je značajna. Ali pitanje je zašto neke žrtve pre odu u autonomni ženski centar ili se pre možda jave fundaciji Tijana Jurić, a ne odu prvo u policiju. To je sada pitanje. I to je pitanje. Sistem. Dakle, tako da će svako ko prijavi s pažnjom biti tretiran. To ove institucije devojke i poručuju. Tako da je policija fantastično, inspektorka Milena je spominje, da su fantastično reagovali. Da će tužilac uraditi sve kako treba. Vi znate koliko je to osetljiva procedura. Absolutno. Da će veštačenja biti od stručnjaka koji doista se bave ovom temom, a ne od veštaka po spisku. Da će sve institucije kojima se oni pojave s pažnjom, dakle bez toga da sekundarno traumatizuju, sa visokim kvalitetom stručnih procena. A zašto sumnja da to neće biti tako? Zato što je iskustvo svakodnevno tako da neće. Dakle, svakodnevno vi znate koliko traju postupci, koliko su neugodni, koliko žrtava dobije status posebno osetljivog svedoka kad su deca. Koliko žrtve svedoče? Evo, ja recimo sve koje imaju koliko godina traju suđenja. I koliko godina traju suđenja. I kakav je njihov ishod? I veliki broj slučajeva, pričamo o našem iskustvu, odustanu kada mora da svedoči jednom, pa drugi put ponovi, pa treći put, pa četvrti, dođe do petog puta, kaže, ja to više ne želim. Meni je lakše da nastavim da živim svoj život sa traumom koju sam doživela ili doživeo, nego da svaki put ponavljam ono isto što mi se desilo, što sam ispričao pre 3 godine. Šta vi kažete kao sudija? Pa ja kažem da to mogu da razumem da se dešava, ali da to svakako nije pojava koja bi okarakterisala ovu vrstu postupaka sudskih. I tužilaštvo i sudovi su u obavezi, a tako i postupaju, naročito
to hitnog i pažljivog postupanja kada su maloletni oštećeni u pitanju, kada su ova vrsta krivičnih dela u pitanju. Posebno osjetljivi svedoci dobijaju zaštitu koja im po zakonu pripada. Ja mogu da razumem nezadovoljstvo da treba 2 ili 3 puta se da iskaz, ali procedura je takva. Zakonik o krivičnom postupku i postoji da bi se svaki krivični postupak sproveo u zakonitom postupku. Ja se slažem da se on može određenim timovima, stručnim timovima koji bi pružali psihološku i drugu vrstu pomoći žrtvama da bi se to moglo unaprediti, da bi se rešavanjem i eventualno neke naknade nematerijalne štete u krivičnom postupku pomoglo o sprečavanju sekundarne viktimizacije, da ne mora da ulazi i u drugu vrstu postupka. Postoje mehanizmi koji mogu da ubrzaju i kvalitet suđenja i da osuda, odnosno odluka na kraju bude zaista zasnovana na zakonu i da ne mora da se ukida predmet. Hvala vam. Mi ćemo nastaviti za nekoliko minuta. Dobrodošli natrag. Razgovarali smo o tome koliko smo kao društvo senzitivni za i osetljivi na seksualno nasilje. Vi se sećate, verujem, snimka iz 2018. sa sigurnosne kamere tramvaja gde je napasnik napastovao maloletnu devojčicu na očigled nekoliko putnika, mahom su to bile žene, u tramvaju. Niko nije reagovao. To je događaj koji je izazvao lavinu komentara. Kako je to moguće? Kako se ponašaju građani u tim situacijama? Zato insistiram na pitanju da se prijavi. Mislim da je ovo vaše pitanje odličan odgovor na ono pitanje ljudi koji ne shvataju u stvari poentu zašto je ćutala svih ovih godina i zašto žrtve seksualnog zlostavljanja ćute. Mi često ćutimo na mnogo lakše stvari, uslovno rečeno, jeli, pa i ovo je nešto što čini mi se danas mene lično ne iznenađuje. Zaista to moram da kažem, zato što vidim kako često ljudi reaguju kada su žrtve seksualnog zlostavljanja u pitanju i često sam zaista onako kivan i besan i da ne idem, moram da idem tu do neke krajnosti, da se često i kada je naše dete u pitanju, pročitao sam na stotine, hiljade komentara gde je bilo pitanje a šta je ona radila u ponoć na jednom sportskom igralištu. Tako da je ovo nešto što je, čini mi se, još uvek... Što je užasna relativizacija. Upravo to i ta neka svest o ovom problemu je još uvek u Srbiji na jednom jako, jako niskom nivou i mnogo moramo da radimo da više niko nikada ne pita šta je neko radio, kako je bio obučen ili zašto neko ćuti svo to vreme. O ovom slučaju socijalni psiholozi to nazivaju fenomenom distribucije odgovornosti. Mm-hmm. Dakle, videli ste kako se one žene okreću, jedna s drugom nešto pričaju, ona jedna čak i gleda da li će neko drugi doći. Dakle, svako se očekuje ili pita, neko će drugi da uradi, neko će drugi preuzeti neku meru. A šta se dešava kad prvi uradi? Da li se distribucija prvom odgovornosti da, prenosi da, i na da, druge ljude? Onda se pridruže tom prvom. Dakle, taj prvi korak je jako važan i mi zapravo očekujemo s druge strane moguće da imaju nekakvu vrstu straha, jel, da šta će se desiti. Znam da ponekad ljudi imaju zazor da intervenišu kad ne mogu da procene kakva relacija postoji između dve osobe, kad jedna osoba napade drugu, zato što smatraju da privatna relacija podrazumeva da se oni tu ne mešaju. Ovde je jasno da nije privatna relacija, ali puno puta sam slušala žene koje se nama javljaju da na očigled svih na autobuskom stajalištu je napadne muškarac i kad ona pita, kad se oslobodila, pita zašto pobogu mi niste pomogli, pa mi smo mislili da ste vi u vezi, da je to tvoj mladić. Znači, mi imamo puno mehanizama koji opravdavaju neadekvatnu reakciju, a niko nas ne podučava šta treba da uradimo. E sad, Moram samo da kažem, ja ipak mislim da za to ne treba da te neko podučava i nekako ne mogu da se pomerim sa tim. Ne mogu da se pomerim sa tim da danas zaista ćutimo na ogroman vid nasilja koji se dešava u našoj okolini, našoj blizini i da zaista ćutimo. Ne mogu se pomiriti da tu treba to neka edukacija ili ne nešto slično. Treba podrška. Treba model. Treba uzor. Treba neko ko je hrabar da onda svima oslobodi hrabrost. Moguće. Evo, pogledajte, ovo je primer hrabrosti. Kad je Milena rekla, meni se to desilo i dešava se drugima, to je pokrenulo, jel, to. Dakle, mi počnemo svesni da mislimo o nečemu što nam je teško da mislimo i da kažemo, hajde sad da vidimo
da se to ne dešava. Hajde da vidimo šta ćemo sa time. Dakle, ovaj će slučaj da ide u pravcu institucionalnom kako treba da ide. Ali mi kao društvo imamo odgovornost da kažemo šta ćemo mi da uradimo da se nama ovo ne ponavlja, a da mi budemo zapanjeni, užasnuti i posle tri dana opet ništa. Mislite li da će ova priča, ova situacija užasna, da povuče lavinu događaja? Vidimo da se, spomenuli ste da se ta priča širi regionom, osnivaju se Facebook grupe. Čak se ova situacija poredi sa onom koja se desila u Hollywoodu, kad je čuveni Harvey Weinstein, čuveni hollywoodski producent, optužen i kasnije osuđen na 23 godine robije zbog više od 60 žena ga je optužilo za seksualno uznemiravanje i silovanje. Pa je, kažu poznavaoci, Oskarovskoj akademiji američkoj je trebalo 40 godina da prizna da neki njeni članovi uopšte čine takva... Mogu da vas zamolim da ne pravimo baš direktnu paralelu između tog događaja i ovog. Mislim da je ovaj mnogo teži. Ovde se potencijalno radi o maloletnim licima koja su bila u poziciji zavisnosti, autoriteta i poverenja. Ono se radi o odraslim ženama koje su svojevoljno ili motivisane nekim zahtevima muškarca koji očigledno ne razmišlja moralno ni i razmišlja sa pozicije moći, donele neku odluku. Tamo se govori o, ispravite me ako grešim, da se govori o situacijama gde su njima stavljene u izgled eventualno dobijanje nekih uloga za protiv usluge u vidu. A šta je to nego manipulisanje svojim uticajem? To je manipulisanje, to je dobro. Evo, mogu da napravim jednu paralelu, mislim da će razumjeti. Oprosti, samo evo, tu je negde možda dodirna tačka. Tamo je formiran jedan čitav pokret Me Too. Ali to nije isto. Ovdje se sad na Facebook grupama isto. Javljaju se devojke koje su zlostavljene na fakultetu, tako barem tvrde, ucenjivane za ispite. Na raznim mestima gde stanuje moć nekih muškaraca. Ja mislim da su nijanse zaista male. Evo, ja sam sad u ovo protekla dva dana zaista dobio poruku od poznatih TV lica iz naše zemlje koji govore o tome na koji način su bili zlostavljani od ljudi koji su im bili nadležni ili nešto slično od ljudi od uticaja ovoj zemlji. Mislim da ukoliko žena ili dete, naravno da je dete, naravno da je veći zločin, tu nema opšte pojma, ali da žena ukoliko je izmanipulisana, ukoliko nema zaštitu, ukoliko je ekonomski zavisna, ukoliko se milion faktora, da tu zaista je nijansa vrlo mala i da je zlostavljač neko ko može da, ukoliko može da manipuliše ili detetom ili ženom, da će on to maksimalno iskoristiti. Ali možemo da se, evo, da jedan primjer iz glave, gde bismo mogli da govorimo o manipulaciji, zlostavljanju i ucenjivanju zarad ostvarivanja neke seksualne protivusluge. Da kažemo da neki, recimo, stanodavac ima kao zakupce majku, samohranu majku sa decom koja, recimo, ne ostvaruje prihode od zaposlenja, kasnije plata i ne može da mu plati stanarinu. I da je on uceni i kaže, dobro, ne moraš da mi platiš, ali tražim neku drugu vrstu, jel, usluge od tebe. To je zlostavljanje, to je ucena. Ona je u situaciji u kojoj maltene ne može da bira. Jer može da bira da li će da stupi u nevoljni, apsolutno nevoljni seksualni odnos sa njim ili će eventualno svoju decu morati da vodi iz stana. A sasvim je druga situacija u kojoj se odrasle ženi stavlja u izgled dobijanje, ostvarivanje neke koristi ili neke druge manje značajne situacije od ožiša. Mislim na početku karijere glumačke. Vi ćete ili postojati ili nećete postojati. Znači, imate jako malo godina, imate gromadu producenta. Ali vi sad aktivirate onaj mit o tome da su mnoge glumice ili osobe sa javne scene došle do svoga uspeha zahvaljujući tome što se od njih očekivala određena protivusluga. Mi ne treba, tako je. Zato kažem da ovaj slučaj naš, koji se trenutno dešava, o kojem mi danas pričamo, mnogo drugačiji, kvalitetno, mnogo strašniji i drugačiji od ovo koji ste spomenuli u Americi. Kraj je emisije. Pitam vas kao psihologa, da li ovakvi događaji menjuju život zauvek i da li to zavisi od godina, od načina, od okolnosti, od makar čega? Od svega što ste rekli, godina, načina, onoga što se dešavalo, koliko često se dešavalo, koliko dugo se dešavalo, ali pre svega od toga šta će biti urađeno sa tim iskustvom. Ako imate dobru stručnu podršku, vi ćete preraditi svoju traumu i krenuti u život, krenuti u karijeru, krenuti u posao, u porodicu, brak. Ako ne obradite tu traumu, ako to traumatsko iskustvo ne integrišete, ostaće
kamen, jel, koji će vas poticati ceo život u raznim sferama. Kako se to postiže? Psihoterapijom. Tako je. Stručnom terapijskom podrškom ako je moguće što pre, i to je prilično dug proces u kome je potrebno, žrtvama je potrebno vreme, potrebno je siguran prostor, potrebno je da ih slušaju s pažnjom i da im pruže razumevanje da bi one mogle da to što im se desilo pretvore u reči, u jezik, da obrade, prihvate bez ovih emocija koje ih guraju, jel, nazad u traumu i da jednog dana mogu da nastave svoj život, da kažu ja nisam moja trauma. Hvala vam. Hvala vam najviše što ste bili moji gosti. Hvala i vama na gledanju i laku noć.